70. Prelazimo na rad po 12. tački dnevnog reda. Predlozima akata iz oblasti izbora, imenovanja, postavljenja i razrešenja. Predlozi ovih akata upućeni su Skupštini od strane ovlašćenih predlagača u skladu sa zakonom i poslovnikom. Predloge ovih akata sa pratećom dokumentacijom razmatrao je nadležni administrativni odbor, čiji vam je izveštaj dostavljen. Izdvojenih mišljenja na odborima nije bilo. Otvoreno objedinjenu raspravu o predlozima, da li neko od predstavnika predlagača želi uvodnu reč? 70. Da li predstavnik predlagača želi uvodnu reč? Ne. Da li neko od predsednika odborničkih grupa želi reč? Ne. Da li neko od odbornika želi reč? Ne. Aleksandar Lazović, izvolite. Uvaženi gradonačelniče, predsedniče, dame i gospodo odbornici. Pa jedna, reklo bi se, pametna odluka. Znate da sam na prethodnim skupštinskim zasjedanjima pre svega gotovo uvek tražio da dovedete svoje ljude, da zamenite ove direktore. Ne zato što smatram da su svi ovi koji su do sada bili direktori loše radili svoj posao, već iz razloga što smatram da svaka vlast treba da ima svoje ljude, svoj kadar koji će onog trenutka kada preuzme odgovornost, preuzme vlast, da i postavi na odgovorna mesta. Svašta se dešavalo u gradu, mnogi direktori su čak sebi davali za pravo da se ponašaju onako kako ne treba ni jedan moralan čovek, koristili su ovaj međuprostor, pričamo o onom periodu od kada ste vi došli na vlast, da se dodvoravaju novoj većini i da pokušavaju sebi da izdejstvuju eventualno produžetak mandata, svoj boravak na toj poziciji. Mnogi su i pre par dana sebi davali za pravo da određene funkcionere iz drugih gradova, pre svega Srpske napredne stranke, ovde dovode, lobiraju da bi isto u tom smeru nastavili i da sebi produže mandat direktora. E sada jedno pitanje pre svega za gradonačelnika Kragujevca, sjedinjeno što ga prekidam u razgovoru. Da li svi ovi direktori koji ostaju, koje ne menjate danas, zaslužuju tu i da budu? Da li ste vi zadovoljni njihovim radom? Nije ništa sporno, to je dobar znak za prethodnu većinu, znači da je postavila dobar kadar, ali tu ima mnogo kontradiktornosti. Ja moram da vas podsjetim na neke pređašnje izjave, pre svega gradonačelnika, a tada šefa odborničke grupe Srpske napredne stranke. Kada je bio izbor direktora parking servisa, izjavili ste sledeće, morat ću da vas citiram, da je reda i zakona u ovoj državi, direktor parking servisa bi sa lisicama na rukama bio izveden iz svoje kancelarije, a ne nagrađen novim mandatom direktora parking servisa. Zato što je utajio porez u vrednosti od 500.000 evra. Takvog čoveka vi ponovo birate na mesto direktora. Takvog čoveka ostavljate na toj poziciji, hvalite ga, nije to ništa sporno. Imate pravo da promenite mišljenje, iako ja iskren da budem, pažljivo pratim svaku vašu izjavu, svako vaše izlaganje, ne samo u Skupštini, još od onog perioda kad ste počeli da se bavite politikom i mislim da nikad niste teže reči ni na čiji račun uputili. Ja bar ne znam za to. Sada vi nama ovde objasnite, pre svega izvinite se, ako ima razloga za tim, recite, pogrešio sam. Pogrešio sam, direktor parking servisa je vrhunski menadžer, ja sam prezadovoljan njegovim radom, ja ću se verovatno srušiti to kad budete rekli ovde, ali ne marite, nije sporno. Vaše pravo da se promenite, da promenite mišljenje, ili kažite, izađite ovde i kažete, građani Kragujevca, nisam ja promenio mišljenje i dalje mislim ono što sam rekao, mislim da taj čovek treba sa lisicama na rukama, a to su strašne optužbe, da se razumemo, niko nikome ovde to ne želi, svako ko ima porodicu o tome ne sme ni da razmišlja, bar ja to tako doživljavam,
on jeste takav, treba sa lisicama na rukama da bude izveden iz svoje kancelarije, treba da bude osuđen zato što je utajio porez u visini od 500.000 evra, ali mi nemamo bolje kandidata. Mi nemamo lice koje će da bude dovedeno na to mesto, znači, dragi sugrađani, iako on nije kadar za tu poziciju, ja smatram da on mora tu da ostane, nema boljeg. To su strašne kontradiktornosti i to biste vi trebalo kao odgovoran, a ja smatram i moralan čovek, da nama to lepo ovde i objasnite. I još nešto, ja želim svim direktorima koji su savesno radili svoj posao da se zahvalim. Se zahvalim novim direktorima da čestitam na imenovanju, vama, novoj vlasti, odnosno vi ste već vlast 3 meseca, niste baš ni novi, želim da poručim da svoje direktore vaspitavate tako vreme da imaju uvek na pameti da sutradan mogu biti smenjeni. Opasno je kad direktora, imao sam i to prilike da vidim, počnu da boluju od bolesti i da imaju sindrom Boga, da misle da su nezamenjivi, da će tu ostati do kraja radnog veka. Oni zaboravljaju šta su po zanimanju, zaboravljaju da su pravnici, ekonomisti, misle da su direktori po zanimanju. Od danas vama kreće kampanja. Nije kampanja samo onda kada predsjednik Narodne skupštine raspiše lokalne izbore i dozvoli sve one političke radnje. Kampanja je ovo. Direktori su vaše lice, oni vas predstavljaju i sve što je dobro vaše, sve što je loše takođe je vaše. Dakle, puno sreće direktorima. Ako oni budu radili dobro, smatraće se da ste i vi dobri. Istekao vam i dodatni minut. Opozicija tada nema nikakve šanse. Imate priliku to da dokažete. Hvala. Reč ima gradonačelnik Kragujevca, gospodin Radomir Nikolić. Zahvaljujem se, gospodine predsjedniče, dame i gospodo odbornici. Iza svake reči stojim. Kad god da sam je rekao i u bilo kom periodu svog bavljanja politike, da sam izrekao. Tako je, bili smo opozicija, kritikovali smo i danas mislim isto. Vi ste tog čoveka izabrali tada po konkursu. Oni su u mandatu koji su još uvijek važeći. Nijedan čovek nije danas razrešen, već su jednostavno ljudi podnosili ostavke. Uopšte ne ulazim u to da li su podneli ostavke zbog toga što misle da možda loše rade svoj posao ili da nemaju političku podršku ili su napunili 65 godina pa bi trebalo da idu u penziju ili podnose ostavku zato što ste ih vi pozvali na konferencijama za novinare da se isključaju iz rada nove gradske vlasti. Potpuno mi je nebitno šta je razlog. Ako podnesu ostavku, podneli su ostavku, mi ćemo da imenujemo nekoga za koga nosimo odgovornost i sa kim ćemo tu odgovornost da delimo. Što se tiče parking servisa, ja se oslanjam na struku. Meni je struka, kada su javno-komunalno preduzeće u pitanju, što se tiče analize njihovog rada, na struku mislim na rad komisije koju je gradsko veće formiralo, a koja jedno po jedno preduzeće, poslovanje jednog po jednog preduzeća analizira i obrađuje. Doći će i parking servis na red. Ali po saznanjima koje trenutno imam, taj isti direktor pravi istu grešku koju je pravio i ranije. I mislim da se, da ga nije opametilo ono što je radio ranije, izbog čega je parking servis kažnjen, već da je nastavio ponovo da radi isto što je radio. Ako je to tačno, proverit ću vrlo brzo, sam ću da pokrenem inicijativu za njegovu smenu. Hvala. Hvala. Da li još neko od odbornika? Da, gospodin Veroljub Stevanović, izvolite. Dame i gospodo odbornici, ovo što ste sada čuli je prosto neistina. Ili poluistina. Red je da ja nešto kažem u ovom trenutku i ja ću probati da budem jasan. Prvo, dolaskom na vlast na način kako ste došli, bili ste u prilici da ovo odradite što sada radite. Hteli ste da kupite malo vreme, da ih malo sankcionišete na način kako ste to radili i da ih dovedete u poziciju da bude to
loše da izaberete pravi trenutak pa da to uradite. Međutim, vrag je odneo šalu, sva su preduzeća u neuporedivo goroj situaciji od pre 4 meseca i vi ste sad prinuđeni da radite ovo što radite. Činjenica nije ta, nego je sasvim drugačija. Gospodin Ćetković je imao posetu čoveka koji mu je doneo rešenje na napunio 65 godina da ode u penziju, a zakon kaže za uspešnog menadžera, što Ćetko jeste. Koliko god vi to da negirate, to je čovek koji politički sa mnom nema dodirne tačke, ali čovek u čijem preduzeću nikada nije kasnila plata, recimo, i koji radi u nenormalno teškim okolnostima godinama unazad vrlo uspešno. A vi ste mogli koristiti zakon da mu stavite na sto sporazum, što kažu u zakonu, doslovce kako se to radi, i da produžite taj ugovor sa njim. Vi, dakle, snosite apsolutnu odgovornost za funkcionisanje vodovoda nadalje. Ovi drugi što se menjaju također su isto prošli kao gospodin Ćetko. Sve ste ih lepo privodili, dušu Ćetko niste li da pričate, nije moglo da dođe do vas. Privodili, rekli ste im ili. I oni su rekli, ajde kad je ili, da damo, dakle, mi ostavke na funkcije na kojima jesmo. Dakle, ja ovo govorim samo zato da vas upozorim. Nije tačno, kampanja je njihova počela 28. oktobra. Ne sad. To vi pustite ovu kupovinu vremena, neka ide svojim tokom i svojim putem. Kampanja je njihova i lice njihove 28. oktobar. Znam ja da bi se oni 28. oktobra 2156. vadili na Verka Stevanovića. To je ta, dakle, kampanja. Ja sad upozoravam pre svega vas. I kažem građanima Kragujevca da je situacija strahovito opasna u komunalnim preduzećima. Doveli ste ih u neverovatno težak položaj, dodatno, sve. 3 puta je teže u svakom nego što je bilo. Odgovorno tvrdim. Ajte da sednemo pred lice građana, pred kamere, da kažemo stanje. Dakle, i ja bih, kad bih gledao politiku, rekao super, ovo će da bude loše, gore nego što je bilo, ali ne mogu da kažem jer živim ovde. Politički vi radite za mene. Ali ja vam kažem, Vodovod je ozbiljna firma, strahovito ozbiljna. Čistoća je izuzetno ozbiljna firma. Tržnica jeste profitabilna u svakom smislu, ali je strašno ozbiljna firma. Da ne govorim o ostalima. Dakle, upozoravam vas da ste odgovorni za ovo što danas radite. I da ste odgovorni za ono što ste radili u ova 3, odnosno 4 meseca već. I nemojte da krivite istinu. Nemojte da vam dokazujem na koji ste način naterali ljude da je ostavke. I volao bih da krenem u polemiku. Naravno, nije mesto jer znam da sam odbornik i da mi se neće dati novo vreme. Ali najbitnije je sledeće. Apsolutnu odgovornost imate za sve ono što može da se desi lošim izborom kadrova. Niko vas nije sprečavao da koristite sve najbolje što imate, bez obzira na partijsku pripadnost. To ste bar pričali. Vodite računa o funkcionisanju komunalnih preduzeća. Vreme koje je pred nama, bit će teško. Odgovornost je vaša, nije moja, od 28. oktobra, niti saradnika koji su bili sa mnom, već vaša. I bila, i bit će. I nemojte za nešto što će se dešavati, a dešavaće se ako ne bude plata, da krivite mene ili prethodnu vlast. I nemojte cinički da mi se smijete. Nemojte da počnem da upotrebljavam neke reči koje vam se neće svidjeti. Ja vas tako ne gledam. Ja vas gledam normalno. I kao mlađi čovjek, morali biste budete vaspitaniji. I da ne koristite telefon, vi ga niste opomenuli, gospodine predsjedniče, ali vas, dakle, molim, ovo je bitnije za grad. Apsolutnu odgovornost preuzimate na sebe od 28. oktobra. Dodatnu odgovornost preuzimate sada. Kadrove koji su zaista dobri kadrovi, menjate. Na način kako se to vama čini dobro. I to je sve okej, to je sasvim vreme. Okej. Ali, nemojte da obmanjujete narod, govoreći poluistine, da su podneli ostavke, podneli su ostavke pod pritiskom. Reč ima gradonačelnik Kragujevca, gospodin Radomir Nikolić.
Ne znam kako da ne upotrebi tešku reč. Ali evo da bih vam dao priliku da mi odgovorite, gospodine Stevanoviću, pominjem vas. I kažem, izvolite, kao odbornik imat ćete pravo na repliku, da ne budem ja... Pravo na repliku ceni predsjednik Skupštine, a ne vi. Pa dobro, ali dovoljno ću da ga opletem sad, da će moći da ima pravo na repliku. To je već druga stvar. Jel vi mislite, gospodine Stevanoviću, da građani Kragujevca žive u nekom drugom gradu od 27. oktobra? Grad Kragujevac, gradska uprava, na današnji dan duguje 160 miliona dinara manje javnim komunalnim preduzećima otkako sam ja preuzeo odgovornost za vođenje grada. Zaposlenima, kod direktnih i indirektnih korisnika, za plate dugujemo 100 dinara manje, 100 miliona dinara manje, odnosno ne dugujemo ništa. Danas je isplaćena poslednja zaostala plata zaposlenima kod direktnih i indirektnih korisnika. Vi ste ovde govorili o tome kako ste pravili dogovore sa zaposlenim u dečoj ustanovi, pa ovde, pa onde, apsolutno netačno. Zahvaljujući štednji, zahvaljujući restriktivnim merama, mi smo u januaru mesecu imali uštede od 20%. Do kraja godine očekujemo da izmirimo milijardu dinara dospelih obaveza koje ste vi napravili. Samo zahvaljujući štednji i odgovornom odnosu. Samo zahvaljujući štednji. Što se tiče ovih direktora, da se ja pitam, bili bi svi posmenjivani odmah, prvog dana, jer ni jedan od njih ili nije znao da radi svoj posao, ili zbog vas nije mogao dobro da radi svoj posao. Gospodin Četković, o kome govorite, ima firmu koja duguje 10 miliona evra i vi ga nazivate uspešnim privrednikom. 10 miliona evra. Kolika su njegova potraživanja, to ne znam, zašto nije naplatio potraživanja. To je vrlo jednostavno. A komu duguje? Preduzeće izgradnju grada. A što ste dozvolili da mu preduzeće duguje 200 miliona dinara? Što ste dozvolili? Zbog toga što ne možemo da iščupamo preduzeće iz blokade u koju ste ga oterali. 90 miliona dinara je blokada, milijardu dinara duguje preduzeće za izgradnju grada. Znači, nemojte da mi pričate da smo mi upropastili sve. Vi ste upropastili, mi vadimo i čupamo što može da se čupa. I nema, ne mogu da verujem, ne mogu da shvatim da govorite sa ove govornice mrtvi hladni, a toliko neistina iznosite da je to prosto neverovatno. Da, imate pravo na repliku, izvolite. Prvo, nisam mrtav hladan. Vi biste trebali da se pitate što ste mrtvi hladni. Uvećali ste dugove grada za više od tih 160 miliona za koje kažete da ste ih umanjili. Dakle, netačno. Ajmo da napravimo jednu skupštinsku komisiju, paritetno 3-3, da ovo ispitamo, odgovorno dođemo pred skupštinu da vidite da ovo nije tačno. Vi ste samo za 3 meseca, za poverene poslove, prevoza i grejanja, uvećali dug za 166 miliona. Vi ste uvećili dug prema vodovodu za 100 miliona za 4 meseca. Vi ste ostavili dug čistoći novih 10 miliona i nove 2,5 plate, a mi smo bili duži samo jednu. U svakom preduzeću je veći dug grada, da li kroz to što je direktno budžet ili, pazite, veći dug od pre 4, znači oču komisiju. Znači, ovo je totalna neistina. Pričam odgovorno. Ovo je priča bez osnova što priča gradonačelnik. Duguje se neuporedljivo više, kakva štednja, kakva obdaništa, o čemu pričate? Dajte da napravimo tako, ako smete, evo ja se nudim prvi, vi da budete drugi, da uzmemo još po 2 člana, da izađemo pred komisiju sa podacima. Pričate netačne stvari. Dakle, uvećali ste vi dugove preduzećima neuporedljivo, nedozvoljeno u ovih nekoliko meseci. To je činjenica. Što se direktora tiče o kojima vi pričate, što ne kažete? Ne obranim ja Četka. Ja samo kažem da on zna to da radi, strah me kako će to da bude. A ja vam sad kažem, dug prema vodovodu je 1,2 milijarde. Nema veze od koga su. Veće je nego što su dugovi njegovi drugima. O čemu vi pričate? Hajte sada da vidimo mi šta ćete vi da uradite. Vi niste razgovarali za 4 meseca ni jednom sa Četkom.
Vi ste uvećali, ponavljam, dug prema vodovodu za 100 miliona. Vi ste, što se preduzeća za izgradnju tiče, zaboravili na reprogram prema Elektrošumadiji, pa ste i taj dug uvećali za 80-ak miliona plus ono što vam sad stiže na naplatu. Ajmo tu komisiju, da ne pričam ja tek tako, da napravim, izvolite gospodine gradonačelniče, ja vi izaberite po dvoje, sljedeća skupština je za mjesec dana, da mi lepo ovo sve stavimo na papir i da kažemo odgovornom, tvrdimo to je tako. Ne smete jer znate da nije tačno. Da je tačno ovo što ja kažem, a ne što vi pričate. Dakle, ajmo mi da svedemo ovu priču. Ja samo upozoravam da ovo što radite nije dobro, da je situacija u preduzećima teška, da treba angažovati sve one koji mogu da pomognu, da birate kadrove koje neće moći da sve ono što je potrebno urade u tim preduzećima i da će biti odgovornost vaša. Ja samo na to upozoravam, ne branim nikoga. Ne branim ljude koji smo vreme. Hoću samo da vas upozorim na opasnost i odgovornost koja stoji. A evo kad smete, dajte 3-3 pa da izađemo pred Skupštinu za mjesec dana. Nemojte da pričate gluposti. Replika gradonačelnik Kragujevca, gospodin Radomir Nikolić. Vrlo kratko, pošto ne želim da ovo uzme mah. Koje poslove je to vodovod za grad učinio u zadnje 4 mjeseca koje vrede 100 milijuna dinara? Na osnovu čega smo mi to povećali dug prema vodovodu? To je sve nešto što ste vi radili u svom mandatu, a stigla faktura u našem u vreme naše vlasti. Šta je to uradio vodu u zadnje 4 mjeseca za grad što košta 100 miliona dinara? Dajte, molim vas, seo bi ja sa vama i sa tom komisijom, nego neću takvima da imam posla. Da li se još neko od odbornika javlja za reč? Da, ja se izvinjam, gospodine Mileniću, pre vas je bio prijavljen dr. Vladan Vučićević. Dame i gospodo, kolege odbornici, za mene je normalno da nova vlast menja direktore. I ja da sam gradonačelnik Kragujevca, ja bih promenio sve direktore. Jednostavno uzimam svoje ljude iz moje političke opcije koji razmišljaju kao ja i sprovode moj program. No naravno, kad danas pogledate bivše direktore, a i ove buduće direktore, prosto čovjek ne zna šta da kaže. Ne želim da ove buduće direktore kritikujem iz prostog razloga što to nikad nisam radio. I nikad nisam spočitavao priču ljudima koji su predloženi od bilo koga da bude direktor. A želim da kažem nešto za ove bivše direktore. Za ove koji su do sada bili. Izričem vam opomenu zbog korištenja mobilnog telefona. Pa ne koristim ja, nego me neka baraba odavde zove. Vi da morate da... Pa ne. Ili utišate ili isključite. Pa dobro, izvinjavam se, u redu. Ali želim da kažem nešto za ove bivše direktore. Koliki god je bio pritisak politički, ne razumem zašto su podneli ostavke. Ja da sam bio direktor, nikada me niko ne bi mogao natjerati da podnesem ostavku. Ne, gospodine Radomire Nikoliću, smeni me. Smeni me zato što imaš političku opciju koja se ne slaže sa mnom, ne odgovaram te, smeni me i postavi tvog čovjeka, to je normalno. Ali ovdje ljudi hoće da im bude lepa biografija, pa su podneli ostavke, nisu smenjeni. Smenjeni ste, bre. Smenjeni ste, došla je nova politička opcija, ili smenjeni ste što nova politička opcija misli da ste loše radili. Zašto ste tako kukavički podneli ostavke? To je moja zamjerka bivšim direktorima. Izuzev Obrena Četkovića, za koga moram da vam kažem, gospodine gradonačelniče, dobro ste trebali da razmislite o Obrenu Četkoviću. Evo zašto. Obren Četković je stari komunistički kadar. Ozbiljan direktor. On je ozbiljan kadar. Pitanje je, da li za tako ozbiljan sistem vi imate čovjeka koji će moći da nastavi ono što je radio Obren Četković, bez obzira na dugovanje vodovoda i naravno ono što vodovod nije naplatio. Smena Obrena Četkovića, koja će u gradu Kragujevcu imati pomešana osjećanja. Mnogi će mrzeti Obrena Četkovića, mnogi jedva čekaju njegovu smenu. Mnogi će žaliti sutra za Obrenom Četkovića. Tu su oko Obrena Četkovića pomešana osjećanja. Ali ja se nikada ne bih kao prvi čovjek grada Kragujevca rukovodio osjećanjima, već potrebama grada i naravno jednog ozbiljnog sistema, a to je vodovod.
Šta želim da kažem? 96. godine Veroljub Stevanović je napravio jednu sličnu grešku kao što vi pravite sada. Smenio je Maksu. Maksa je bio direktor Čistoće. Vi ste mladi ljudi, možda ne znate ko je on, ali bio je doajen jugoslovenske Čistoće. Znači jugoslovenske. Predsjednik, čini mi se, upravnog odbora svih javnog komunalnih preduzeća Čistoće u tom periodu. Smenjen je, a postavljen je čovek koji nije mogao da odgovori tom poslu i tom zadatku. Nije imao tog autoriteta. Šta će se desiti danas? Ja mislim da ste vi odradili ovo politički. Koliko god politika pričala da nema političkog zapošljavanja, ovo je politička smena. Ovo su politička postavljenja. Čak šta više, toliko politička postavljenja da ste i neki kadar Veroljuba Stevanovića postavili za direktore. Znate, a opet iz nekih drugih razloga, ajde ne ulazimo sad u sitna crevca ili detalje. I ne zanima ime imena, neću da apostrofiram čoveka, zato što svako ima pravo da bude biran. Pričat ćemo sutra o rezultatima rada. Ali da se vratim na vodovod. Obrin Četković je čovek sa autoritetom. On ima političkog iskustva. Ja moram da vas podsjetim da se o podnetim ostavkama ne otvara rasprava. Ja, ja pričam o smeni direktora, ja ne pričam o njegovoj ostavci. Nijedan direktor se danas ne menja, radi se samo o podnetim ostavkama, a o ostavkama se ne raspravlja. Ja pričam o posljedici po te ostavke, za koju mislim da je iznuđena politički, što je rekao i Veroljub Stevanović. Nemojte me prekidati to da mi uračunate u vreme. Svakako. Obrin Četković je ozbiljna politička figura koju mnogi ne vole, vole, i mislim da je ovo pritisak SPS-a, da se Obrin Četković skine. Što lično mislim da je loše i za SPS. To je zbog onih izbora političkih u SPS-u, zbog njegove popularnosti. SPS izvršio pritisak na vas da vi skinete Obrina Četkovića. Obrin Četković ima uslova za penziju i vi ste našli modalitet, možda jednostavno lagan, što je jako politički loše i za vas sutra i za Obrina Četkovića, s koga sam siguran da je borac, da će napraviti svoju neku političku organizaciju, pa makar bilo to i udruženje građana, i za kojim će sutra vreme. Svi oni, evo završavam, koji su redovno pričali primali plate, a već sljedećeg mjeseca ćete imati problem sa platama, za dva mjeseca sigurno u vodovodu, pričati dok je Četko bio, mi smo imali platu. Dok je Četko bio, ovo je funkcionisalo, danas ne. Tako da ste samim tim napravili loše i vodovodu, i ljudima koji rade u vodovodu, i naravno sebi. Tako da ove smene, za koje ja smatram da su normalne, dođe promeniti se jedna politička opcija, nemoralno je to što su bivši direktori podneli ostavke, trebali su da budu smenjeni, da im ne bude ta biografija, ja sam podneo ostavku, nisam smenjen, smenjen si, brate, smenjen si, došla nova politička opcija, i da je to urađeno malo nespretno, možda ste vi mlad čovjek koji brzo uči, ali ste ipak imali loše savjetnike, ovo ste trebali oko vodovoda i tog sistema da imate u vidu, jer sada vi na vaša pleća preuzimate svu odgovornost vodovoda i svih tih ljudi koji tamo rade, a ima ih, Boga mi, 700-800. Hvala. Reč ima gospodin Saša Milenić. Poštovani gospodine predsjedniče, uvaženo predsjedništvo, uvaženi gospodine gradonačelniče, dame i gospodo odbornici u Skupštini grada Kragujevca, nastavljam ovu diskusiju u onom osnovnom delu izlaganja, tačno tamo gde ju je kolateralnim tokom ostavio i prekinuo gospodin Stevanović. Sećate se i sami nad ovom temom da sam imao određena zaduženja i bio promotor jednog drugačijeg pogleda na pitanje rukovođenja javnim, javno-komunalnim preduzećima, a u periodu donošenja zakona o javnim preduzećima. Taj zakon je trebalo da donese nešto ne tehnički, birokratski, nešto kulturno-politički, civilizacijski, novo, sa punom svešću da se ne može napraviti posle toliko tradicije partijnosti i partijske države nagli rez, ali ogroman napredak u smeru izlaženja u susret zahtevima struke javnog interesa, a određenog samoograničavanja partijskih imperativa
u nameštenjima pri vođenju javnog sektora. Dakle, ponovit ću šta sam i tad govorio. Naravno da ni posle implementacije toga zakona, eufemistički sam govorio, neće partijska knjižica predstavljati smetnju. Funkcija će morati biti zamrznuta, ali ono što je stvarno kapitalno novo, konkurs će morati biti sproveden po prvi put i moraće da se ustanove standardi koje kandidat ima da zadovolji. S jasnim ciljem. Odvajanja arene političke borbe od menadžerskih pitanja, upravljanja privredom u javnom sektoru na polzu i nacionalne ekonomije i građana koji su, makar u prenesenom smislu, na kraju i vlasnici toga blaga koje je u javnom sektoru. Zato je ovo veliki korak nazad. Ne mislim, gospodin Vučićević može da kaže, slažem se, da on misli kako koja nova garnitura dođe, tako treba sve direktori da zameni, jer on nije ni bio za usvajanje toga zakona. On je video sve njegove slabosti, koje on nesumnjivo ima, manjkavosti, nije želeo da vidi ovu inicijalnu vrednost usmeravanja pažnje ka budućnosti, ka onom čemu težimo. I mi smo u velikoj meri u tome i uspeli. Što ne lamentira odbornička grupa Zajedno za Šumadiju nad smenama? Pa nisu direktori javno-komunalnog sektora prva liga partijske borbe u politici grada Kragujevca. To jesu stručni ljudi. To su stvarani kadrovi. I to ne samo za našeg mandata. Nema baš Kragujevac kadrova za bacanje. To je ogroman napor društva jednog grada da stvori kompetentan kadar dorastao izazovima kakve javni komunalni sektor podrazumeva. Veliku grešku pravite. To uopšte nisu neki ostrašćeni partijski borci. Čak mislim da i nije poenta u tome. Da njihove ostavke manje, one baš direktno svedoče ovo što je pitao, da to nisu ostrašćeni partijski borci. Izgleda da je bilo mnogo strasti u vrebanju, lovljenju prilike na ta mesta. Niste smeli kao skupštinska većina da dozvolite tu vrstu apetita, da nešto što smo već ozakonili kao zaštićeno od politikantske borbe za plen, se vrati u arenu političkog nadgornjavanja. Svesan sam ja, ne mora to da je direktna inspiracija Srpske napredne stranke, ali niste smeli da dozvolite da to uđe u doboš za potkusurivanje. A očigledno ušlo je. Vidjet ćete, baš kao što su upozorili iskusniji, a meni se čini bliskim pameti, niko nije naučio školu za direktora. Naročito ne nekog konkretnog preduzeća. Pored opšteg obrazovanja potrebno je ogromno radno iskustvo, pa onda u specifičnoj oblasti, da bi se stekle kompetencije za rukovođenje određenim preduzećem. Vreme. Vraćamo se na vreme koje smo utrošili da kadrove stvorimo, tračimo vremena, a to nije resurs kojim obiluje ovo društvo. Da li još neko od odbornika želi reč? Ne? Da. Gospodin Milan Popadić. Ja se izvinjavam. Želim da mi se vrati vreme, pošto je gospodin Mišić optužio da laže. Znači, ovo vreme mi ne računate. Ja to nije ta tačka dnevnog reda i nemojte da... Pa ne, samo da mu objasnim. Ja ne lažem. Stvarno vam je primio... Moraću da vam izreknem opomenu i pored želje da zaista to nije ta tačka dnevnog reda. U redu. Prošli put ste me udaljili sa skupštine zato što sam čoveku rekao da laže. U stvari ne govori istinu. Koristi ovu skupštinu govornicu za neistinu da ovaj narod uzbunjuje i laže. Čista reč, laže. Ja kod sebe imam papir koji govori da vodovod u Kragujevcu je vodovod sa vodom cena vode je na 53. mjestu. Beograd, Niš, Novi Sad, gde ste na vlasti, Subotica i ostalo su ispred Kragujevačkog vodovoda, po ceni vode.
A vi, Janjić, izgleda da pijete kiselu vodu kući, pa vam se malo skupa. Ovo je kubik vode, nije litar i po. Nego ste jedna velika neznalica, pa samo koriste ovu govnicu da samo narod lažete i uzbunjujete. A ja znam, vama je lider pobegao iz ove države prodavajući salatu, on je pobegao, a hoćete proširiti zatvor, vjerojatno kad se vratite ga stavite tamo, gdje mu je mjesto. Znači, gospodine Janjić, ne možete koristiti ovu govnicu da narod lažete. Budite Jack, ako vam dali odelo da nosite kravatu, to ne čini čovjeka, karakter čini čovjeka. Nemoj da se uvlačite i da se grebete od ovog gradonačelnika vašeg. Ja njega cenim, on je gradonačelnik, svaka čas. Molim vas da birate reči dok se obraćate parlamentu. Pa ni oni nisu bila reči kad se mi prošli put izbacio. Nego je izašao ovdje posle mene i lago. Znači, vaš gradonačelnik ima cilj. Svaki sin voli da premaši oca. I ja to cenim. Ja i moj sin gledam da sutra premaši mene. A na to ne dovodi da mu tapšete ovdje, ono, ali sad vam kažem nešto, dok mu tapšete, ja znam šta pišete između redova, šta ste mi pričali. Neće vas on cikari, nema potrebe. Ali ste baja... Ne mojete dolaziti. Nosili ste mi novine da čitam tekstove, gospodine Janjić i kompanija. Znači, ti lidera nemaš, ne znam koga predstavljaš, verovatno ti iz inostranstva pošalji neko delo i šaku dinara, pa onda ovdje za govornicu koristiš da lažeš. Što se tiče direktora, ja sam i prošao skupštinu i prethodnu gradonačelnicu i rekao da se oni smene. Roman Četković je čovjek otišao u penziju, da li ste ga vi naterali na silu ili ne, on je otišao kao legenda, 700 radnika danas prošao kroz vodovod da mu pruži ruku, to mora da znate, znači svaki je došao iz svih sistema, znači otišla je jedna legenda, ja se nadam da će nasljednik, da nasledi njegovim stopama, ali Obrin Četković nije smenjen. On je otišao kao legenda. Pamtite. Kao legenda. Što je cilj svih nas. Malo sam, izvinjavam se. Da sam nešto radim, jer nešto imate, sam teo imate vodu kažem, za govornicu. Hvala, da li se još neko od odbornika javlja za reč? Gospodin Ranko Janić. Da, imate pravo na repliku. Neću dugo da ovdje oduzimam svima vreme. Što se tiče mog lidera, jeste mahao zelenom salatom i da smo ga tada poslušali, ne bi uvozili za 200 miliona evra godišnje salate. To bi radili naši seljaci. Što se tiče toga da li se mi nekome uvlačimo, pa vidite sami da se ne uvlačimo i kako će ko proći na izborima, bit će jako brzo. Što se tiče druženja i pričanja, ja sam vas, gospodin, upoznao ovdje u Skupštini, nikada nismo sedeli zajedno, i neću ulaziti u dalju polemiku sa vama. Hvala. Hvala. Da li se još neko od odbornika javlja za reč? Ne. Da li predstavnik predlagača želi završnu reč? Ne. Kako smo shodno članu 92. poslovnika iscrpili listu prijavljenih govornika, zaključujem raspravu po ovoj tački dnevnog reda i u skladu sa članom 110. poslovnika prelazimo na odlučivanje posebno o svakom predlogu akta. Kvorum. 73. Ko je za predlog rešenja o razrešenju i izboru člana odbora za budžet i financije? za. Ko je protiv? Niko. Ima li uzdržanih? Ne. Zaključujem glasanje, saopštavam da Skupština grada Kragujevca donela ovo rešenje sa 47 glasova za. Kvorum. 73. Ko je za predlog rešenja o razrešenju i izboru člana odbora za mandatno-imunitetska pitanja? 47 za. Ko je protiv? Niko. Ima li uzdržanih? Ne. Zaključujem glasanje i saopštavam da Skupština grada Kragujevca donela ovo rešenje sa 47 glasova za. Kvorum. 73. Ko je za predlog rešenja o razrešenju i izboru člana odbora za normativna akta? 47. Ko je protiv?
Niko, ima li uzdržanih? Ne. Zaključujem glasanje i saopštavam da Skupština grada Kragujevca donela ovo rešenje sa 47 glasova za. Kvorum? 73. Ko je za predlog rešenja o prestanku funkcije Radiši Rankoviću, zameni direktora javnog preduzeća Radio Televizije Kragujevac? 47. Ko je protiv? Niko. Ima li uzdržanih? Ne. Zaključujem glasanje i saopštavam da Skupština grada Kragujevca donela ovo rešenje sa 47 glasova za. Kvorum? 73. Ko je za predlog rešenja o prestanku funkcije Dejanu Dačoviću, vršiocu dužnosti direktora javnog stambenog preduzeća Kragujevac u Kragujevcu zbog isteka perioda na koji je imenovan? 48. Ko je protiv? Niko. Ima li uzdržanih? Ne. Zaključujem glasanje i saopštavam da Skupština grada Kragujevca donela ovo rešenje sa 48 glasova za. Kvorum? 73. Ko je za predlog rešenja o imenovanju Slavoljuba Jelića, diplomiranog mašinskog inženjera iz Kragujevca, završioca dužnosti direktora javnog stambenog preduzeća Kragujevac u Kragujevcu? 50. Ko je protiv? Niko. Ima li uzdržanih? Ne. Zaključujem glasanje i saopštavam da Skupština grada Kragujevca donela ovo rešenje sa 50 glasova za. Kvorum? 74. Ko je za predlog rešenja o prestanku funkcije Obrenu Ćetkoviću, direktoru javnog komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacije u Kragujevcu zbog podnete ostavke? 48 za. Ko je protiv? Niko. Ima li uzdržanih? Jedan protiv. Ima li uzdržanih? Ne. Zaključujem glasanje i saopštavam Skupština grada Kragujevca donela ovo rešenje sa 48 glasova za uz jedan glas protiv. Kvorum? 74. Ko je za predlog rešenja o imenovanju Nebojše Jakovljevića, diplomiranog ekonomista iz Kragujevca, završioca dužnosti direktora javnog komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacije u Kragujevcu? 49 za. Ko je protiv? To je već prošlo. Ko je protiv? Niko. Ima li uzdržanih? Ne. Zaključujem glasanje i saopštavam da Skupština grada Kragujevca donela ovo rešenje sa 49 glasova za. Kvorum? 73. Ko je za predlog rešenja o prestanku funkcije magistru Dejanu Raoniću, direktoru javnog komunalnog preduzeća Čistoća u Kragujevcu zbog podnete ostavke? 48. Ko je protiv? Niko. Ima li uzdržanih? Jedan. Ima li uzdržanih? Ne. Zaključujem glasanje i saopštavam da Skupština grada Kragujevca donela ovo rešenje sa 48 glasova za uz jedan glas protiv. Kvorum? 73. Ko je za predlog rešenja o imenovanju Radoslava Matića, diplomiranog mašinskog inženjera iz Kragujevca, završioca dužnosti direktora javnog komunalnog preduzeća Čistoća u Kragujevcu? 53. Ko je protiv? Niko. Ima li uzdržanih? Ne. Zaključujem glasanje i saopštavam da Skupština grada Kragujevca donela ovo rešenje sa 53 glasa za. Kvorum? 73. Ko je za predlog rešenja o prestanku funkcije Dušanu Župljaniću, direktoru javnog komunalnog preduzeća Gradske tržnice u Kragujevcu zbog podnete ostavke? 48 za. Ko je protiv? Niko. Ima li uzdržanih? Ne. Zaključujem glasanje i saopštavam da Skupština grada Kragujevca donela ovo rešenje sa 48 glasova za. Kvorum? 73. Ko je za predlog rešenja o imenovanju Nebojše Vidovića, diplomiranog mašinskog inženjera iz Kragujevca, završioca dužnosti direktora javnog komunalnog preduzeća Gradska tržnica u Kragujevcu? 50 za. Ko je protiv? Nema li uzdržanih? Ne. Zaključujem glasanje i saopštavam da Skupština grada Kragujevca donela ovo rešenje sa 50 glasova za. Kvorum? 73. Ko je za predlog rešenja o razrešenju doktorke Branimirke Svilar, dužnosti direktora Doma zdravlja Kragujevac zbog podnete ostavke? 50. Ko je protiv? Niko. Ima li uzdržanih? Ne. Zaključujem glasanje i saopštavam da Skupština grada Kragujevca donela ovo rešenje sa 50 glasova za. Kvorum?
73. Ko je za predlog rešenja o imenovanju profesor dr. Zorana Todorović je završio sa dužnosti direktora Doma zdravlja Kragujevac? 51. Ko je protiv? Niko. Ima li uzdržanih? Ne. Zaključujem glasanje. Opština Skupština grada Kragujevca donela ovo rešenje sa 51 glasom za. Kvorum 73. Ko je za predlog rešenja o imenovanju Aleksandre Nikolić, doktora medicine iz Kragujevca, završioca dužnosti zamenika direktora apoteke Kragujevac? 49. Ko je protiv? Niko. Ima li uzdržanih? Ne. Zaključujem glasanje. Opština Skupština grada Kragujevca donela ovo rešenje sa 49 glasova za. Kvorum 73. Ko je za predlog rešenja o razrešenju i imenovanju člana nadzornog odbora javnog komunalnog preduzeća Gradska groblja Kragujevac? 48 za. Ko je protiv? Niko. Ima li uzdržanih? Ne. Zaključujem glasanje. Opština Skupština grada Kragujevca donela ovo rešenje sa 48 glasova za. Kvorum 73. Ko je za predlog rešenja o razrešenju i imenovanju člana upravnog odbora ustanove Narodni muzej Kragujevac? 48. Ko je protiv? Niko. Ima li uzdržanih? Ne. Zaključujem glasanje. Opština Skupština grada Kragujevca donela ovo rešenje sa 48 glasova za. Kvorum 73. Ko je za predlog rešenja o razrešenju i imenovanju člana nadzornog odbora ustanove Narodni muzej Kragujevac? 48. Ko je protiv? Niko. Ima li uzdržanih? Ne. Zaključujem glasanje. Opština Skupština grada Kragujevca donela ovo rešenje sa 48 glasova za. Kvorum 72. Ko je za predlog rešenja o razrešenju i imenovanju predsednika nadzornog odbora muzičkog centra Kragujevac? 48. Ko je protiv? Niko. Ima li uzdržanih? Ne. Zaključujem glasanje. Opština Skupština grada Kragujevca donela ovo rešenje sa 48 glasova za. Prelazimo na rad po 13. tački dnevnog reda. Odbornička pitanja. U skladu sa članom 167. Poslovnika, pre nego što dam reč odbornicima, podsjećam odbornike da odborničko pitanje mogu da postave u pisanoj formi, a da se odgovor na odborničko pitanje može dati na sednici na kojoj je pitanje postavljeno, a ako to nije moguće, dostavit će se odborniku u pisanom obliku u najkraćem mogućem roku. Gospodin Bojan Stojedinović. Poštovano predsedništvo, dame i gospodo odbornici, imam dva odbornička pitanja. Prvo pitanje tiče se televizije Kragujevac. Ko je na radio televiziji Kragujevac zabranio objavljivanje saopštenja zajedno za Šumadiju 30. decembra i odborničke grupe zajedno za Šumadiju 31. decembra? U svom saopštenju upućenom javnosti kritikovali smo rad zimske službe i nesnalaženje lokalne vlasti o održavanju saobraćajnica u gradu. Međutim, neki cenzor na RTK je zabranio emitovanje ovog saopštenja. Interesuje nas ko je cenzor i da li, po čijem nalogu je to održano. A drugo odborničko pitanje se tiče pomenute komisije koje je gradonačelnik pomenuo, koja proverava rad javnih i javno-komunalnih preduzeća i ukoliko preduzeća trenutno kontroliše rad pomenuta komisija, koji su bili parametri za određivanje lica koji će učestvovati u radu komisije, da li tačno da u komisiji postoje članovi Srpske napredne stranke koji nikakve veze niti rade u javnom, nikakve veze sa javnim sektorom, javnim komunalnim sektorom nemaju, niti rad u javnom komunalnom sektoru i kolika je naknada za rad u pomenutoj komisiji. Hvala. Gradonačelnik Kragujevca će vam odmah dati odgovor. Ja se izvinjam, ne mogu da dam na prvi deo, zapravo na prvo pitanje ne mogu da dam odgovor zato što prvi put čujem da se nekom brani da se objave saopštenja, ali znam da, s obzirom sam član Srpske napredne stranke i Srpskoj naprednoj stranci, nije objavljeno nekoliko saopštenja. Koliko je nama tada objašnjeno, otprilike da toliko saopštenja stiže u televiziju Kragujevac da oni ne mogu da stignu da pročitaju sve, pa pozivaju stranke da kad imaju nešto da kažu, oni će vrlo rado doći kamerama i ovaj novinari će biti tu. Tako su nama dali objašnjenje. Od tada mi organizujemo redovno konferencije za novinare, pa dolaze na konferencije za novinare. Znači, to je ovako što sam čuo, nije odgovor zvaničan na pitanje. Što se tiče rada komisije, komisija je osnovana u skladu sa zaključkom Skupštine grada iz juna meseca 2014. godine. Gradsko veće donelo odluku o formiranju komisije i prenelo na gradonačelnika da imenuje članove komisije. Po sopstvenim saznanjima i
poznajući puno ljudi profesionalaca u Kragujevcu koji znaju tim poslom da se bave, angažovao sam i imenovao ljude koji se u svetu bankarstva bave poslovima sa privredom, nekoliko revizora, pravnika, ekonomista i ljudi iz Agencije za privatizaciju koji su u postprivatizacijonom postupku radili analizu poslovanja preduzeća. Znači nisu učestvovali u postupku privatizacije, već kontrolisali rad preduzeća nakon privatizacije. Mislim da je komisija sačinjena od veoma stručnih ljudi i nemaju nikakvu naknadu za rad u komisiji. Miroljub Stevanović Ljupče. Poštovano predsedništvo, poštovani gradonačelniče, poštovani odbornici. Nisam zadovoljan na odborničko pitanje što se tiče smetlišta u Opornici, odnosi se na pepeo koji se izvozi iz energetike. Moram da vi kažem da taj pepeo se izvozi i ne ugrožava samo Opornicu, Uglješnicu i ove ostale, ugrožava mesnu zajednicu Pivaru, ugrožava mesnu zajednicu Lepenicu. Imao sam poziv građana iz ulice Stojana Protića, iz ulice ove Parijske komune. Čovjek, neću da mu pominjem ime, poznati u gradu. I žale se ljudi da pepeo pada na veš, pada na kola, ne može da otvore prozore i to. Gospodin iz gradskog veća je pokušao da mi odgovori na to pitanje. Međutim, on je stvarno trudio se, ali nije to to. Moje pitanje je glasilo: šta je sa borovima što je obećao gospodin za komunalnu delatnost? Da se posade, da se stavi zeleni pojas, da ne bude, zna se tačno od 3,5 km od kuće može da se stovara smeće, pepeo da se stovara. Ništa to nisam dobio. Obratio sam se gospođi Opančina Rajka, Republička ekološka inspekcija, i počela je lopticu da prebacuje na grad. Međutim, ja znam da je energetika je republička firma i da je ona izdavala rešenje zabrane izvoženja pepela u Opornicu. Ja vas molim, mora da znate, u toku nedelje tri udesa se desilo sa materijalnim posledicama na magistralnom delu puta, a znate da je to stari znadu, da je to crna tačka u Opornici, mnogo ljudi života su izgubili. Ja vas stvarno molim da ovo podhitno rešite. Gospodine gradonačelniče, vas gledam u oči da sa gospođom i koja ima nepotizam, znači muž joj radi u energetici. U energetici radi i radi u interesu energetike. Ja tražim da se ovaj problem reši. Dalje, tražim... Vreme. Vi imate mogućnost da u pisanom obliku dostavite pitanja, a vreme vam isteklo. Jel mogu minut jedan? Probajte. Tražimo od gospodina za komunalnu delatnost koji je zagovarao da se izvozi otpad u Opornicu, da je izvezeno gore, tačno ima i svedoci i sve da potvrde da je izvezen kondenzator od Pirelena gore. I šta je meni objašnjeno, ja sam tražio fizičko-hemijsko ispitivanje tog otpada, tražio sam podzemne vode da se ispitaju, ništa nije odgovoreno, ništa, da vi kažem. Stvarno nema smisla. Ovo nisu građani gore drugog reda i mi nismo u Uglješnici. Očekujte, u Uglješnici će se pojaviti zaraza čim temperature se budu porasle. Od reke Uglješnice, od smetlišta, od fekalije sa Deninog brda, da ne pričam dalje, pošto nemam više vremena, ja ve molim, gospodine gradonačelniče, imamo i projekte. Rekli ste malo pre da nema projekata, Uglješnica ima projekte za određene ulice i izađete u susret da rešimo taj problem, da ne dođe do zaraze u mesnoj zajednici Uglješnica. Doktor Vladan Vučićević. Ja se izvinjam, gradonačelnik će vam dati usmeni odgovor odmah. Jako je teško bilo rešavati bilo koji problem vezan za energetiku, s obzirom da je
energetika društveno preduzeće, ne ni državno, već društveno, i s obzirom na to da je samo poverena komunalna delatnost grejanja od strane grada. Evo ovim vas putem informišem da je pokrenuta inicijativa za prelazak energetike u vlasništvo lokalne samouprave i nakon toga verujem da ćemo sva svoja znanja, iskustva i mogućnosti ostale koje imamo uložiti u to da rešimo sve probleme koje muče građana, koji su opet vezana za rad energetike. Što se tiče konkretnih pitanja koje ste pitali, verujem da će stručne službe imati jasan odgovor. Doktor Vladan Vučićević, vi više nemate pravo, iskoristili ste pravo. Dame i gospodo, kolege odbornici, sa ovim problemom koji ću sada izneti ovde pred Skupštinom, upoznao sam gospodina Zorana Jovanovića, koji mi je i obećao da će rešiti taj problem, mada sam sa ovim problemom upoznao još pre 6 meseci i bivšeg direktora, sada već ovo, Dejana Raunića, koji taj problem do sada nije rešio. Naime, o čemu se radi? U Čedarskoj ulici na Metinom brdu ima neki 12 kuća ovo za, šta ja znam, socijalno ugrožene stanovnike grada Kragujevca. U svakoj toj kućici otprilike živi od 10 pa do 20 ovo građana. Pre velik broj u tim kućicama živi. I naime, jedna kućica je se pre jedno 5-6 meseci, 7 koliko ima, 8, nije ni važno, upalila. Ono što je problem tog dela naselja i tih ljudi jeste da ti ljudi nemaju gde da odlažu smeće. Smeće odlažu upravo u toj upaljenoj kući. Ta upaljena kuća je puna smeća i ne samo da je ona puna smeća, već naravno i ta kuća služi sada kao potpala i naravno za grejanje tih ljudi koji nemaju ogreva. Svakog dana možete vidjeti nekoga koji sa nekom sekirom napada tu zgradu ovo i krunije. Ono što je velik problem je što je ta kuća puna ovo otpada i naravno ljudi iz obližnjih kuća se bune, komunalna policija koju su oni obratili zahteva od njih da se potpišu, ljudi iz straha neće da se potpišu. Zamolili su mene da kao odbornika pitam naravno Skupštinu grada šta će uraditi sa tim otpadom i da li će rešiti pitanje odlaganja tog otpada za koji je gospodin Jovanović, da ga ja sad ne obražem, vrlo jednostavno to rešiti, samo ako se ima dobre volje. Nije se bilo dobre volje, nije se rešilo. Valjda će se rešiti, jer ti ljudi prvo nemaju kante, nemaju kese, nemaju gde da odlažu. Puno Metino brdo je deponije ovo odbačenog smeća koje i dan danas stoji i niko da ga odnese. Ja se nadam da će u interesu celog naselja neko to odneti, tu kuću naravno očistiti, a šta ćete uraditi sa onom upaljenom kućom, to je na ovo lokalnoj samoupravi, gradonačelniku i ljudima koji sarađuju sa njima. Hvala. Sledeće odborničko pitanje po redosledu, Saša Milenić. Izvolite. Poštovana gospođo zamenice predsednika Skupštine grada, poštovani gospodine gradonačelniče, dame i gospodo odbornici, 3 odbornička pitanja. Na prva dva nije moguće odgovoriti odmah, eventualno na treće jeste moguće. Naravno, zamolio bih da prva dva zbog toga ne budu odbačena, već da se uloži koliko je moguće ozbiljnosti, da se utvrdi da li je ipak moguće na ta pitanja naći odgovor, jer je izuzetno značajno. Sva tri pitanja tiču se javnog preduzeća Radio Televizija Kragujevac. Nakon sednice Skupštine grada 28. oktobra 2014. godine i promene gradske vlasti na osnovu odluka karantinske skupštinske većine, u javnom preduzeću Radio Televizija Kragujevac je počela diskriminacija novinara. Novinari su podeljeni prema ideološko-političkim privilegijama i pripadnostima, od kojih jedni zaista jesu politički etiketirani. Aktuelni urednik Televizije Kragujevac je u stvari šef informativne službe Srpske napredne stranke, i to pouzdano znamo, i mnogi drugi novinari imaju zaista takav status u vladajućoj političkoj partiji sada, pa su dobili adekvatan status
u redakciji Radio Televizije Kragujevac. Ono što je međutim mnogo veći problem, što su status politički etiketiranih, proganjanih i diskriminisanih dobili novinari koji nikad nisu ni bili članovi Zajedno za Šumadiju ili Demokratske stranke, ali im je takva etiketa zalepljena, tako da su iz programa Radio Televizije Kragujevaca nestali prepoznatljivi voditelji, novinari, urednici. Javnost se pita zašto i kako, a Zajedno za Šumadiju postavlja pitanje ko je naložio etiketiranje i diskriminaciju novinara redakcije Radio Televizije Kragujevac. Drugo pitanje. Nadzorni odbor je, kao što ste videli po tački koju smo vam dobronamerno predložili da je skinete s dnevnog reda, pa ste pogrešili drugi put kad to niste učinili, usvojio nezakonitu odluku. Usvojivši odluku o sistematizaciji koja nije u skladu sa statutom preduzeća, osnivačkim aktom. Pre nego što je Skupština intervenisala, doneta je i primenjena sistematizacija u neskladu sa višim pravnim aktima, a to je prošlo nadzorni odbor Radio Televizije Kragujevac. Ko je naložio nadzornom odboru Radio Televizije Kragujevac da usvoji nezakonit akt? I poslednje pitanje. Radio Televizija Kragujevac se očigledno nalazi pod ozbiljnim ideološkim i političkim pritiskom i slobode informisanja u duhu regionalnog javnog servisa u Kragujevcu više nema. Ima li aktuelna novokomponovana skupštinska većina viziju budućnosti javnog preduzeća Radio Televizije Kragujevac? Očigledno se odustalo od ideje regionalnog javnog servisa i možemo li saznati šta će sa tom kućom u perspektivi biti, a samim tim i sa javnim informisanjem Kragujevčana i Kragujevca. Samo replika, pa ćete vi, gradonačelniče. Samo replika. A gde piše da nema replike? Replika tokom celokupnog skupštinskog zasedanja je moguća ukoliko uvredljivo, znači u delu. Prosto odbornička pitanja su sastavni deo Skupštine. Kad se pomene politička stranka i na odborničkim pitanjima imamo pravo na repliku, nije ništa sporno. Srpska napredna stranka, koliko ja znam, a znam, verujte mi, nema informativnu službu od završetka izbora 2014. godine. Nikada niko iz Radio Televizije Kragujevac nije bio šef informativne službe u Srpskoj naprednoj stranci. Da li neko zloupotrebljava, čak ne znam ni da imamo člana zvanično iz Radio Televizije Kragujevac, tako da je to prosto istina. Srpska napredna stranka se nije ni ranije, niti će se u buduće mešati u uređivačku politiku Radio Televizije Kragujevac i uređivačka politika je sastavni deo poslovnog rukovodstva, urednika, kako oni uređuju, možemo da budemo zadovoljni, možemo da budemo nezadovoljni. Nekad smo zadovoljni, nekad nismo, ali mislim da je to sastavni deo posla ljudi koje je ova Skupština izabrala. Zahvaljujem, a zarad javnosti samo da kažem da na sednici Skupštine grada još uvek odbornička pitanja su deo sednice Skupštine grada. Izvolite, gradonačelniče. Vezano za ovo poslednje pitanje, naš stav je da finansiramo i pomažemo Radio Televiziju Kragujevac dokle god je to moguće. Nosi odgovornost kao osnivač preduzeća. Vi znate da je zakon takav da će do kraja juna meseca da se definiše ko će preduzeće ići u privatizaciju ili u likvidaciju, a za vašu informaciju, ja sam danas dobio informaciju da je danas pokrenuta inicijativa za privatizaciju preduzeća. Nezvanična informacija, ne mogu precizno da vam govorim, ali ja mislim kupovina kapitala. Zahvaljujem. Milan Vuković. Poštovana predsedavajuća, poštovani gradonačelniče, koleginice i kolege, imam tri odbornička pitanja. Prvo, da li su predstavnici televizije Kopernikus i Telemark, koji su pod direktnim uticajem
SNS-a dolazili u obilazak prostorija i tehnike radio televizije Kragujevac i da li su te dve televizije favoriti rukovodstva grada i direktorke radio televizije Kragujevac u postupku privatizacije gradske televizije? Drugo pitanje. Da li je Slavica Trifunović, nova direktorka radio televizije Kragujevac, zadužena za pripremu radio televizije Kragujevac za privatizaciju, ali po planu Srpske napredne stranke, kako bi gradsku televiziju kupila firma ili lice blisko toj partiji? I treće pitanje, da li će se raditi dom u Velikim Čelicama, pošto postoji idejni projekat, pre dve godine je predviđen da se radi, srušio se deo doma, jedan od najvećih domova na teritoriji grada Kragujevca i postoji mogućnost da nekog od prolaznika ili ko bude tu na neki način se nalazio, bude povređen. To pitanje je veoma bitno, idejni projekat postoji, ja mislim da su bilo opredeljene i sredstva i zanima me dokle se sa tim stiglo. Odgovor, gradonačelnik, izvolite. Očigledno je televizija Kragujevac glavna tema, ali verujte mi da ja verujem ni kompletno gradsko veće nema saznanja da je o tome da je bilo ko dolazio da obilazi prostorije. Ja se iskreno nadam da će takvih poseta biti i više, da ne bismo morali da gasimo preduzeće, da ga likvidiramo, već da će neko da ga kupi. Što se tiče doma u Pčelicama, ukoliko bude bilo sredstava, bit će izvršena adaptacija. Da. Zahvaljujem. Odborničko pitanje, Zlata Seničić, po redosledu kako ste se javljali? Poštovana predsedavajuća, poštovani gradonačelniče, poštovani odbornici. Moje pitanje je ekološke prirode. Zadužili su me građani mesne zajednice Denino Brdo, jednog dela naravno, iz Dobropoljske ulice i okolnih, gde imaju informaciju gde je bio bivši KG biro koji je prodao svoje, da kažem, prostorije i taj prostor koji je koristio novom vlasniku koji će otvoriti stovarište uglja. Iz tih razloga ljudi, tu su kuće vrlo blizu, ljudi su napisali peticiju, dolazili su kod mene, poslali su gradskom veću, gospodinu Prokiću, jer su tako informisani da on drži taj resor, ali to ne znači da se time ne pozabavi i gradonačelnik i ostali nadležni. Mi tražimo da neko izađe gore, da vidi tačno koliko je to blizu. Pa svuda su okolo kuće, tu su i deca i sve. Tu će biti prašine koliko god hoćete, utovar, istovar, uglje i tako dalje. Ovim apelujem, znači tražim ne samo odgovor naravno da je neko bio, da je procenio, neko stručan, kompetentan, da li to ugrožava zdravlje tih ljudi gore ili ne. A drugo što bi apelovala na sve gradske organe i kompetentne za to, pa dajte neka na periferije gde nema kuća idu s takvim stovarištima, sa nekim tehnologijama koje nisu u samom okruženju gde žive građani, gde imaju svoje kuće. Molim vas da se time pozabavite. Hvala. Zahvaljujem. Sledeći prema redosledu prijavljivanja, Milivoje Samailović. Poštovana predsedavajuća, poštovani gradonačelniče, poštovane kolege odbornici, ja imam dva pitanja u vezi radio televizije Kragujevac. Prvo je, da li rukovodstvo radio televizije Kragujevac i vrh lokalne vlasti razmatruju mogućnosti zabrane direktnih televizijskih prenosa sednica Skupštine grada Kragujevca? A drugo je, ko je naredio da se 5. januara prekine emitovanje emisije Sportska galaksija autora Milojka Pantića? Zašto je emisija prekinuta?
Da li je razlog za prekid emitovanja u negativnom kontekstu pominjanje predsednika Republike i njegovog sina koji je trener u Fudbalskom savezu Srbije? Zahvaljujem. Sledeći po redosledu prijavljivanja, Slavoljub Radonić, izvolite. Izvinjavam se, odborniku, gradonačelnik, odgovor. Što se tiče ovog odgovora na prvo pitanje, evo, zaista ne verujem da neko razmišlja o tome da se skupštinske sednice ne prenose, ja ću lično da se založim da do toga ne dođe. Što se tiče drugog pitanja, zaista ne znam gde je postala takva emisija, ali ako jeste, verovatno je pukla traka nešto. Odborniče Bradoniću, evo vam se sviđa da ostanete, da pustimo drugog odbornika. Pa ja sam na jednu od prethodnih sednica uputio odborničko pitanje na koje nisam dobio odgovor, a radi se o svetlećim reklamama ispred apoteka za prodaju lekova koje ometaju učesnike u saobraćaju. Apoteke su, sjećate se i znate da su postavljene uglavnom u blizini semafora. Očekujem odgovor na to pitanje. A sledeće pitanje koje postavljam radi se o ekologiji. Pa kaže ovako, pekara Žitoprodukt u Kragujevcu koji u okviru svoje delatnosti pakuje i utovara i transportuje brašno. Molim vas. Hoće da me čujete. Pekara Žitoprodukt u Kragujevcu koji u okviru svoje delatnosti pakuje i utovara i transportuje brašno, a pakuju cisterne za prevoz, već nekoliko meseci unazad žalbe građana iz naselja Vašerić i Šušca se odnose na pojavu prašine pomešane sa brašnom na svojim krovovima, dvorištima i drvoridima, terasama i na prostom vešu. A upravo radi se o tome što je pekara Žitoprodukt demontirala filtere za prečišćavanje, a radi se o brzini utovara cisterni koje su nekad trajale po 3 sata. Sad su smanjili taj proces na 40-45 minuta i samim tim jedna količina brašna pomješana sa industrijskom prašinom izlazi u atmosferu. Zbog uštede, verovatno i dotrajalosti filtera, oni su isključili i ne koriste više filtere. Pitanje postavljam članu Gradskog veća za zaštitu životne sredine Vladimiru Maksimoviću, vidim da on nije ovde, ali vi ćete mu preneti i očekujem da će adekvatno reagovati. Ovim pitanjem ga i obaveštavam i upozoravam na problem. Uputili smo prijavu inspekciji zaštite životne sredine i očekujemo i od njih reakciju da bi zaštitili životnu okolinu. Ranih godina nismo imali ovaj problem. Problem se je pojavio od kad je novi vlasnik iz Slovenije kupio Žitoprodukt, a nekad je Žitoprodukt imao dobrog direktora, dobar menadžment. Ne kažem da su i ovi loši, ali prosto verovatno zbog uštede su isključili ove filtere koji prave probleme naselju stanovnicima koji imaju stambene objekte u blizini Žitoprodukta. Hvala. Zahvaljujem za reč da postavi odborničko pitanje Radoslav Milošević. Uvažena predsednice, uvaženi gradonačelniče, odbornici i odbornice. Moje pitanje se odnosi na radio televiziju Kragujevac. Ko je na RTK sebi uzeo za pravo da zabranjuje saopštenje odborničke grupe Zajedno za Šumadiju? Da li je ta osoba svesna da je zabranila iznošenje stavova odbornika za koje su glasali Kragujevčani u većinskom procentu i da je faktički izvršila zloupotrebu položaja i nasrnula na izbornu volju građana? Hvala. Odborničko pitanje, Petar Savić, izvolite. Izvolite mi, izvinjam se.
Hvala. Poštovani gradonačelniče, poštovani kolega odbornici, ja želim da postavim dva odbornička pitanja. Jedno je isto tiče se radio televizije Kragujevac, koje glasi: koje kvalifikacija ima Boba Šmigić, zamenik direktora radio televizije Kragujevac? Možda je vama to smešno, ali zarad javnosti ja želim to da znam. Drugo pitanje je, želim da napomenem da na putnom pravcu od Vinograda prema Poskoricu, Šljivac, tamo u tom delu ima veliki problem sa vodom koja je trenutno izlila na put i skroz zauzela put gde ne može uopšte da se prođe, da mora, jedna strana kolovaza je maksimalno odsečena. A ti na tom delu puta opasne su krivine i ljudi ne može uopšte da prođu u tom delu. Ima gde se čovjek ugasio, stao, naišao voz, malo ne bio voz, uleteli su u kanal. Ja vas molim, gospodine gradonačelniče, smatram da ste odgovoran čovjek, da preduzmete neke mere, da se treba iskopati samo kanal, da ta voda ode put, ništa drugo. Hvala. Zahvaljujem, izvinjavam se odborniku Rankoviću za grešku. Za reč se javio Zoran Vučković. Izvinjavam se, ja gledam redosled koji je Milan ostavio, nisam vas imala. Ja imam dva pitanja po pitanju RTK Kragujevac. Da li znamo ko je večeras portir u RTK Kragujevac i šta li su eventualno radnici RTK danas kupili za ručak? Hvala. Ja se izvinjavam, gospođa Gešić se javila. Gospođice, izvinjavam se. Poštovani predsedavajući, gospodine gradonačelniče, kolege odbornici, ja imam dva pitanja i nisu vezani za RTK. Prvo je vezano za Gradsko veće za komunalne delatnosti, zapravo za čistoću, i tiče se meštana sela Vlakče i Kotraže. Ovi ljudi u meštani sela Vlakče i Kotraže već godinama dobijaju račune da plaćaju čistoći za usluge koje apsolutno ne dobijaju. Objasniću vam i kako. Čistoća je odredila dve lokacije u Vlakči da se iznosi smeće, to je dole pored glavnog puta, ali ljudi koji su stari, koji imaju 75 godina, treba džakove na ramenu da nose 2,5 km da bi odložili smeće. Da li neko u gradu plaća ove usluge i da nosi smeće 2,5 km? Drugo pitanje tiče se Gradskog veća za zdravstvo. Zapravo, meštani sela Vlakče, Kotraže, Stragara, Ljubičevca, Masloševa, delom Blaznave, koji se leče u zdravstvenoj stranici broj 6, postavljaju sledeća pitanja. Izvinite. Ko je inicijator za otvaranje regionalnog centra Ugljarevac? Da li postoji projekat za ovaj regionalni centar? Da li će da na račun ovog centra regionalnog biti ukinuta jedna smena u Stragarima lekara opšte prakse? Hvala. Zahvaljujem, gradonačelnik. Vezano za odnošenje smeća u seoskom području, razgovarao sam sa gospodinom Dejanom Ravnićem, onda kad sam ga priveo kod sebe u kabinet da mu kažem da mora da ostavku. Ovo je naravno u šaljivom tonu rečeno, pošto je sam došao i pošto smo imali veoma konstruktivan razgovor i razgovarali o problematici. Iznošenje smeća u seoskom području je 35% jeftinije nego u gradu, ali je tehnički problem, naročito u uslovima u kojima se nalaze kamioni čistoće, da se obiđe svako domaćinstvo koje je zabačeno po šorovima i sokacima, i čistoća je primenila taj sistem da se naprave centralna mesta, zbirna mesta na kojima će da se sakuplja otpad i da se odatle odnosi. Svakako je to opterećujuća okolnost za staračka domaćinstva i verujem da ćemo raditi na tome da to popravimo i da predupredimo. Tu će nam verovatno pomoći i ljudi iz Saveta mesnih zajednica seoskih. Što se tiče ovo drugo pitanje, verujem da će gradska većnica. Član Gradskog veća za socijalno, Gordana Damjanović. Poštovano predsedništvo, poštovani gradonačelniče, poštovani odbornici. Što se tiče ambulante u Stragarima, postavili ste pitanje u kom delu i ko je odgovoran za projekat vezan za ambulantu Ugljarevac.
Nosilac projekta je Univerzitet Kragujevac. Saglasnost je dala vlada i Ministarstvo zdravlja. Ni na koji način neće biti ugrožen rad ambulante u Strgarima, neće biti ukinuta smena i njihova zdravstvena zaštita nijednim jedinim delom neće biti dovedena u pitanje. Što se tiče zdravstvene zaštite, postoje dva lekara, dve smene, apoteka koja će pružati i dalje od ponedeljka do petka usluge svim građanima ovog sela od 7 do 20 časova i subotom od 7 do 14 časova i stomatologija takođe koja će znači pružati svoje usluge, stomatološka ordinacija i Dom zdravlja Kragujevac jedan puta do dva puta mesečno organizuje posetu interniste sa portable ultrazvučnim aparatom. Znači neće biti ukinuta ni jedna smena, niti će zdravstvena zaštita ni na koji način biti ugrožena. Što se tiče master plana održivog razvoja planine Rudnik i davanja znači od određenih donacija ambulanti Ugljarevac, moram da kažem da je inicijativni odbor meštana Ugljarevca se angažovao da se radi o donacijama i da Dom zdravlja ni na koji način nije učestvovao i nije učesnik tog projekta. Što ne znači da meštani Stragara takođe ne mogu da se angažuju i da se njihove projektne aktivnosti u okviru znači nekih projektnih aktivnosti još više unapredi zdravstvena zaštita ovog dela. Zahvaljujem. Da li još neko, odbornik Stevanović, izvolite. Pitanje je sledeće. Kada ćete privesti građane naselja Kolonija koje niste iselili iz zadnje kvarta koji nije iseljen u stanove po rešenjima koje su dobili pod istim uslovima kakve su imali i ostali? Jer ste te iste uslove o kojima sada pričamo, a koje negirate za ove malo prepomenute, ponudili građanima iz zgrade Dimitrija Tucovića, Đenela Terzibašića broj 10, sa ciljem da se tu napravi pumpa što postoji kao mogućnost. Dakle, kada će oni biti useljeni u svoje stanove? Gradonačelnik će vam dati odgovor, izvolite. Ovo je još jedan iz problema koji smo zatekli nakon promene vlasti, pošto su rešenja neosnovano podeljena. Onda kada su napravljeni pregovori sa ljudima koji treba da budu iseljeni i nisu u skladu sa zakonom, imamo veliki problem i taj problem pokušavamo uporno da rešimo i rešavamo ga zajedno sa Republičkom direkcijom za imovinu. Novi zakon, naime, ne dozvoljava razmenu kvadrat za kvadrat, već vrednost za vrednost. Tako da vrednost kvadrata u barakama, nažalost, ne može da se podudari sa vrednošću kvadrata u novoizgrađenim stanovima. Tako da je to problem radi koga su naši pravnici išli u direkciju. Ja se nadam da ćemo vrlo brzo naći rešenje. Ukoliko bude bilo potrebe da se stanari iz barake koje ste takođe pomenuli iseljavaju o trošku grada radi eventualne prodaje parcele, uradit ćemo po istom modelu po kojem radimo i ovo iz Kolonije, ali mislim da je to samo priča i da otprilike grad u tome neće da učestvuje. Hvala. Zahvaljujem. Odbornica Jelena Živković-Lela. Poštovana predsedavajuća, poštovani gradonačelniče i poštovane kolege. Iz naselja Šumarice zamolili su me da pitam, a mislim da se tiče i onih koji žive van Šumarica, u vezi toplifikacije na gas ko se greje, na gasno. Jer, znate šta, cena gasa je već rečena da od 2. marta ide 13% više. Jutros na televiziji smo mogli da vidimo da milijarde i milijarde duguju Energogasu, da je direktor Bajatović najplaćeniji direktor, da 10 Vučićevih plata on ima za mesec. Prema tome, dozvolite, jer to treba sve da ide na pleća i na račun cene gasa,
ako znamo da je gas mnogo kod nas skuplji za nekih 100 dolara, kako oni to računaju, nego drugi. Da li treba i mi u Kragujevcu da se organizujemo kao što je Novi Sad, da bi zaštitili naše građane, jer ovo je direktno krađa. Molim vas, jesmo na kraju zime, ali ne zaboravite, proći će leto, a sada ja verujem, kad krenu u naplatu, jer je Vučić rekao za 90 dana da Bajatović naplati, oni će prvo penzionere i one koje duguje, neće ove gore koji duguju na milione, nego oni koji duguju po 10-15 hiljada. Ne znam da li da se povežemo mi građani sa tom organizacijom u Novom Sadu ili imamo neki odgovor i neki način da zaštitimo i penzionere, a dozvolite, u Kragujevcu možete da koristite i toplifikaciju i gasifikaciju, a mi u Šumaricama samo smo prinuđeni na gasifikaciju. Ja plaćam 11.000 za grejanje jedne prostorije i kupatila. To mogu da donesem račun za prošli mesec. To je više neizdržljivo. Svi ćemo za iduću zimu da uzmemo ili da se isključujemo kao u Vojvodini, ili ćemo da tražimo, ali su nas prvo, što kaže gradonačelnik, navukli da svi dignemo kredite, da uvedemo gas, radili smo, a sada dižu cenu kako hoće. Ja ne znam da li neko može da stane nekome i da kaže dosta je više. Slažem se ja odnose sa Rusijom, nemamo mi ništa protiv. Volim ja sam narod, ali izvinite, volim najviše moj narod, moj namučeni narod i napaćeni, oni koji treba da izvade 10 i 20 hiljade da daju za grejanje. Oprostite, ali vas molim da nas neko zaštiti ako može. Hvala lepo. Zahvaljujem. Da li još neko od odbornika želi da postavi pitanje? Izvolite. Dame i gospodo odbornici, gradonačelnice, predsednice, htela sam da postavim pitanje. Predala sam još pre 4-5 meseci za obeležavanje pešačkog prelaza kod Obdrništa 22. decembar. Tu svakodnevno cirkulišu ljudi sa decom malom, nepregledna je krivina i nema obeleženog pešačkog prelaza, bojim se, dešavaju se često tu udesi i ostalo, da ne bude posle kasno. Drugo pitanje, pošto je gradonačelnik rekao da nema htela sam da pitam u vezi ulice Viške, pošto tu ima izrađen projekat za 500 metara asfaltiranja, da li će to imati u skorije vreme u planu da se radi ta ulica, jer od silnog nasipanja ljudima je potporni zid ušao do pola dvorišta i prosto ne znaju kako sa time da se nose. Hvala vam.